program prevencije za posao se realizuje već 6. godinu za redom u saradnju kompanije Philip Morris i nevladne organizacije Neka iz Niša. Ovo je prvi preduzetnički program koji je finansiran iz privatnih izvora i on podržava pokretanje ili proširenje malih i porodičnih biznisa. Do sada smo za 6 godina podržali 385 biznisa teritorije Republike Srbije i to iz oblasti poljoprivrede, zanatstva i proizvodnje i usluga. Danas smo došli na prezentaciju da predstavimo novi konkurs koji će ove godine podržati što novih biznisa za teritoriju Republike Srbije. Samim tim i piloti ovaj okrug su dobrodošli da se prijave sa svojim poslovnim idejama. Ono što je jako bitno reći da mi pokrivamo sve ciljne grupe, počeviši od malih preduzetnika, žena preduzetnika, ali svih onih drugih ljudi i osoba koje su ostale bez posla zbog procesa privatizacije i tranzicije, tako da je široka ciljna grupa. Sve, kažem, dobre ideje dolaze u obzir. E sad, otprilike neki odnos koji smo do sada imali između tih početnika u biznisu i biznisa koji se šire, otprilike pola-pola, tako da oni koji žele da sa nama registruju svoj biznis dobijaju pre svega donaciju u opremi u vrednosti 220.000 dinara, besplatne poslovne i stručne treninge koji su im jako bitni pogotovo na samom početku, kao i besplatno poslovno savjetovanje koje obuhvata pre svega pomoć u smislu ne samo proizvodnje, već u smislu plasmana robe, znači vezano za marketing, vezano za prodaju, vezano za osnove knjigovodstva i financija. S druge strane, ovi ljudi koji su već u poslu, koji već rade nekih par godina, imaju mogućnost da opet uz donaciju u opremi u toj vrednosti i ove druge elemente, imaju mogućnost da eventualno zaposle još jednog dodatnog radnika i tako unaprede svoju delatnost. Ovaj program, kao što sam rekao, jeste prvi preduzetnički program i na sveobuhvatan način obuhvata sve ove elemente koje su jako bitni za početak, a s druge strane, svi biznisi koje smo do sada podržali su i dalje uspešni i dalje rade, tako da je to veliki rezultat ne samo za kompaniju Philip Morris koja sve vreme pomaže ovaj program, već i za neku koja se ovim poslom bavi zadnjih 10 godina.